Finansijski kontroling nije luksuz. To je alat i potreba svih preduzeća koje žele da se bolje organizuju, skaliraju biznis, prodaju biznis, prenesu ga spokojno na sledeću generaciju. Da bi utvrdili gde pravimo, a gde gubimo novac, potrebno je da znamo za svaki organizacioni deo firme njegov doprinos ukupnom rezultatu. Međutim, sa finansijskim izveštajima tu udaramo u zid. Sve ovo je jedan veliki lanac vrednosti i svaki ovaj organizacioni deo i svaki zaposleni koji radi u ovom organizacionom delu dodaje svoj deo vrednosti i daje doprinos ukupnom rezultatu. U sudaru ova dva shvatamo da je proizvodnja napravila plus 5. To je njihov doprinos. Ovde je doprinos plus 8, ovde je doprinos plus 5. Sa ovakvim informacijama vi tačno znate šta treba da radite. Gde da usmerite energiju, resurse, novac. Ovo vam daje još jednu veliku prednost, da primanja ljudi u ovim organizacionim delovima vežete za njihov konkretan doprinos rezultatu. Ne samo u sektoru prodaje, kako to inače biva, nego u svakom od ovih sektora. Da li znate da 2/3 najvećih firmi u Srbiji na prosečno uloženih 100 evra u biznis naprave manje od 10 evra profita? Ili u prevodu oplode kapital po stopi prinosa od oko 10% godišnje. Ovo su rezultati analize bilansa svih velikih i srednjih firmi u Srbiji u 2023. godini. Ako pogledamo još dublje, vidjet ćemo da polovina svih velikih i srednjih firmi, inače ovo su firme koje čine oko 3% svih firmi u Srbiji, ali prave oko 70-80% profita cele naše privrede. Bilansi su im provereni od strane nezavisnih revizora i tako dalje. Znači, najveće i najozbiljnije firme, polovina svih tih firmi pravi prinos koji je manji od skromnih 6,5%. Šta nam ovo govori? Ovaj prinos je tek nešto malo bolji od kamate koju banke naplaćuju na kredite odobrene privredi. Prevodu prenisko, imajući u vidu rizike sa kojima se privrednici nose. Banke odobre kredit i to je to, uzmu 6,5%, firme uzmu taj kredit, vode biznis, rizikuju i na kraju zarade tih istih 6,5%, taman toliko da plate kamatu. I ovo mi je slika i prilika kako se u Srbiji upravlja poslovnim finansijama. Ukratko, novac ozbiljno curi. Moje ime je Dejan Đerković, imam preko 15 godina iskustva u svetu finansija i u ovom videu pomoći ću vam da otkrijete koliko novca curi, gde i kako da to rešite. Najbrži način da otkrijete koliko novca eventualno gubite, a da toga niste ni svesni, je da pogledate upravo prinos na uložena sredstva. On vam govori koliko vaš biznis zarađuje, poslovne dobiti, naspram svih izvršenih ulaganja u imovinu tog biznisa. Na engleskom to je return on investment, to jest ROI. Formula izgleda nekako ovako. ROI je jednak profit kroz imovinu. Recimo da to izgleda ovako. Imamo neku firmu, pretpostavljamo da je to vaša firma i njen profit iznosi, ajde da kažemo, 300.000, a njena imovina je 3 miliona. U prevodu broj čini oko 10%. To je odnos ova dva. Sada taj isti broj treba da pogledamo kod našeg konkurenta. I pretpostavimo da kod njega taj isti ROI iznosi 15%. Šta ovo znači? Ovo znači da taj konkurent koji radi na istom tržištu, u istim uslovima, na investiran novac u biznis, u proseku pravi 1,5 puta više, znači to je odnos ova dva, 1,5 puta više para na svakih 100 evra koji uloži u posao. Vi zaradite 10, on zaradi 15. Šta to dalje znači? Ukratko, to dalje znači da se u vašoj firmi radi nešto pogrešno. Ukoliko bi se u vašoj firmi upravljalo novcem na isti način na koji to radi vaš konkurent, vaš profit bi umesto 300.000 bio 1,5 puta veći, odnosno iznosio bi, ovo i ovo pomnožimo, iznosio bi 450.000. Šta ovo dalje znači? Ovo dalje znači da je negde u vašem biznisu iscurilo tih 150.000 razlike.
donete su neke pogrešne odluke, nisu baš efikasno sprovedene neke druge odluke, nisu baš ljudi bili motivisani da se potrude više i zarade tih dodatnih 150.000, to jest da iskoriste neke prilike ili nisu motivisani bili da uštede te iste pare. Suštinsko pitanje. Gde se to dešava? Ko je za to odgovoran? Koje rupe prvo treba da zapušimo? Šta treba da radimo da te rupe zapušimo? Kako da postavimo sistem da nas na to upozori na vreme i kako da ljude motivišemo da se više potrude? Nažalost, finansijski izveštaji nemaju precizan odgovor na ova pitanja. Zašto? Jer govore gde smo kao firma, ali kao celina, ne kao pojedinačni delovi. Oni nam daju rentgen snimak. Ali ako hoćemo dublje, tu nam treba jača dijagnostika. Treba nam ultrazvuk ili magnetna. I ta dijagnostika se u svetu finansija zove finansijski kontroling. Pa kako da to postaje? Da bi utvrdili gde pravimo, a gde gubimo novac, potrebno je da znamo za svaki organizacioni deo firme njegov doprinos ukupnom rezultatu. Njegove prihode, njegove troškove, rezultat. Međutim, sa finansijskim izveštajima tu udaramo u zid. Zašto? Zato što je prodaja, odnosno sektor prodaje, jedini sektor u firmi koji ima prihod od kupaca. Ostali organizacioni delovi, proizvodnja, logistika, marketing i tako dalje, oni imaju samo troškove i to nekako izgleda ovako. Znači, imamo 100 prihoda, to su prihodi, i tih 100 prihoda ulazi u sektor koji se zove prodaja. Znači, ovo je prodaja. Sa druge strane, imamo i neke ostale sektore u firmi. Pa ćemo tako reći da imamo, ovo je proizvodnja. Recimo da tu imamo troškove u iznosu od 65. To su razni troškovi. To su troškovi materijala, zaposlenih, održavanja i tako dalje, da ih ne nabrajam. Imamo sad, na primjer, sektor logistike. Logistika. Njihovi troškovi, ajde da kažemo, su 15.000. I imamo, na primjer, marketing. Evo ga ovde, marketing. I njihovi troškovi su, ajde da kažemo, 10.000. I sad imamo problem. Šta da radimo? Znači, prihodi prodaje su 100, troškovi su locirani na sve ove ostale organizacione delove firme. Postavlja se pitanje kako da utvrdimo rezultat svakog od ovih organizacionih delova. Ako bi pojednostavili stvari, ispalo bi da je prodaja u plusu i da nosi 100, a da su svi ovi ostali sektori u minusu i da tu gubimo novac. I naravno ovo je skroz pogrešno, jer prodaja ne može da prodaje ako pre toga nije nabavljen neki materijal ili ako nije napravljen neki proizvod. Ne može da funkcioniše ukoliko nema logistiku, odnosno nije organizovan prevoz. Ne može da funkcioniše ukoliko pre toga nije dobila podršku od strane marketinga u formi neke reklame koja generiše neke lidove i tako dalje. Sve ovo je jedan veliki lanac vrednosti i svaki ovaj organizacioni deo i svaki zaposleni koji radi u ovom organizacionom delu dodaje svoj deo vrednosti i daje doprinos ukupnom rezultatu. Ukupan rezultat je, kao što smo vidjeli, bili ovih ovde 100 i svi ovi ovde troškovi, znači evo ovde smo imali ukupne troškove 90, znači to je zbir svega ovog ovde, to je ovde, znači ukupan u sudar ova dva nastaje rezultat i to je ovih 10, to je rezultat. E sad, ko je doprineo ovom rezultatu? Znači, ne možemo da kažemo da je prodaja jedina koja je doprinela ovom rezultatu. Jer razmislite, ako je sektor proizvodnje bio efikasan i ako je proizveo neke artikle ispod neke cene koštanja, koju smo mi inače koristili u kalkulaciji prodajnih cena, da li je to onda rezultat prodaje ili proizvodnje? Pa, realno je rezultat proizvodnje. Ako je sektor logistike organizovan tako da su nama troškovi prevoza i materijala i sirovina i svega živog
značajno niži od cene koju bismo platili eksternom prevozniku, da li je to rezultat njihovog rada ili opet rezultat prodaje? Pa realno je rezultat njihovog rada. Znači, realno je rezultat logistike. Ako je marketing doneo kvalifikovane lidove po ceni koja je znatno niža nego da smo angažovali neku agenciju da nam to radi, opet, da li je to rezultat njihovog rada ili je rezultat prodaje? Pa rezultat je marketinga. Kako sad sve ovo izmeriti? Pa evo ovako. Zamislite da je svaki od ovih organizacionih delova firme, znači bukvalno svaki, posebna firma u okviru holdinga. Znači celu firmu sada gledamo kao jednu holding kompaniju. I zamislite da je svaki organizacioni deo ove firme, da on ima unapred neki definisani cenovnik na bazi koga fakturiše svoje proizvode i usluge sektoru prodaje. Na primjer, proizvodnja, kada isporučuje neke gotove proizvode, ima neku unapred definisanu cenu po kojoj to radi. Logistika, kada vozi, opet ima unapred neku definisanu cenu. Marketing, kada to radi, kada isporučuje lidove, opet ima neku unapred definisanu cenu. I sada zamislimo ovaj scenarij. Da je planska cena koštanja svih tih artikala koje je proizvodnja isporučila prodaji bila 70. Znači, stvarni troškovi su bili 65, a u prevodu oni su uspeli da isporuče određene proizvode, ali su našli način kako da uštede, organizovali su posao efikasnije i napravili su uštedu. Mi smo računali da će to nas košta 70, koštalo nas je 65. Sad zamislite da je sektor logistike, opet zamislite da nismo angažovali njih, nego nekog eksternog prevoznika, pogledamo šta je sve preveženo, uzmemo njegove nabavne cene, odnosno one cene koje bi nam on inače naplatio i shvatimo da sve to što su oni nama vozili, da je to zapravo vredelo 10, a stvarni troškovi su 15. I na kraju pogledamo marketing. Zamislimo da smo angažovali opet neku agenciju, da smo se njima dogovorili da ih plaćamo po broju nekih kvalifikovanih lidova koji su nam obezbedili. Kada smo sve to sabrali, shvatili smo da to što su oni uradili vredi 12. I zamislimo sada da su svi ti interno obračunati troškovi na neki način interno fakturisani sektoru prodaje. Šta bismo dobili? Pa shvatili bi mnogo toga. Shvatili bi da je prodaja napravila 100.000 prihoda, a s druge strane shvatili bi da su njeni ukupni troškovi na koje oni zaista mogu da utiču. Objektivizirani troškovi, ne oni troškovi koji su plod efikasnog ili neefikasnog rada u drugim sektorima, zbir ovoga ovde. To vam je cifra od 92. Znači, imali bi 100, ovde bi imali 92, što znači da je nama rezultat u prodaji 8. Znači, nama prodaja nije napravila 10, nama je prodaja napravila 8. To je njihov stvarni doprinos ukupnom rezultatu. S druge strane, šta je uradila proizvodnja? Proizvodnja je napravila uštede. Znači, to što su oni isporučili prodaji, mi smo mislili da će vrediti 70, a stvarno je koštalo 65, znači bolje se organizovala, efikasnije, uradila, uspela je da neke troškove smanji, da neke operacije koje su ubice resursa reši i tako dalje. I u sudaru ova dva shvatamo da je proizvodnja napravila plus 5. To je njihov doprinos. Ovde je doprinos plus 8, ovde je doprinos plus 5. Dolazimo do logistike. I sada ovde vidimo da je u stvari problem u našoj firmi logistika. Znači, jer kad pogledamo, njihovi troškovi su 15, a ono što su oni realno uradili vredi 10, što u prevodu znači da su oni ovde izgubili 5. Znači, ovde imamo znakove uzvika koji kažu da se ovde nešto dešava što ne bi trebalo. I na kraju imamo rezultat marketinga. Njihovi stvarni troškovi, sve plate, sve reklame koje plaćaju, sve živo, vredi 10, a ono što su oni isporučili je zapravo vrednost 12, što znači da su oni napravili plus 2. Odnosno i oni se ovde zelene, jel? Znači i tu je rezultat pozitivan. To je ovo plus ovo. I sada kada ovo vidimo, više nam je, stvari su nam mnogo jasnije. Znamo ko radi dobro, a znamo i gdje škripi. U ovom našem slučaju problem je u logistici i tu gubimo novac. Ovo je odličan pristup, jer ne samo da kaže koliki je rezultat ukupno na nivou cijele firme, nego kaže vrlo jasno i šta se dešava unutar firme.
i jasno motiviše sve ljude u lancu vrednosti da se maksimalno potrude u onom delu na koji oni utiču. Svako ima svoj deo bilansa uspeha za koji je odgovoran i na koji zaista može da utiče. Na primer, u ovom našem slučaju, prodaja ne odgovara za troškove na koje ona ne utiče. Ona dobila objektivne troškove i to je to. Sve što naprave preko, njihov je rezultat. Proizvodnja, s druge strane, opet, ona ne odgovara ukoliko su prodajne cene niže zato što je to posljedica rada u prodaji. Ona odgovara samo da su te cene niže u odnosu na neke planske cene koštanja za neki dati obim proizvodnje i privredne aktivnosti koju smo unapred definisali. Dakle, svako gleda i ima svoj bilans uspeha i zna se koliko je doprineo ukupnom rezultatu. Tamo gde se crvenimo najviše, to je ova situacija, tamo je upala i tamo gori, tamo se traži više pažnje i veća uključenost menadžmenta. Sa ovakvim informacijama vi tačno znate šta treba da radite, gde da usmerite energiju, resurse, novac, gde da krpite rupe. Sve ovo vam pomaže da radite neuporedivo efikasnije nego do sada, da ne gubite vreme i da ne donosite odluke na osjećaj. Sa ovim pristupom to vreme je prošlo. Ovo vam daje još jednu veliku prednost, da primanja ljudi u ovim organizacionim delovima vežete za njihov konkretan doprinos rezultatu. Ne samo u sektoru prodaje, kako to inače biva, nego u svakom od ovih sektora. Nagrađujete ljude koji zaista doprinose firmi i motivišete ih da naprave još više. I za sebe, i za firmu, i za vas. To je totalno druga dimenzija, jer zadržavate performere, a paralelno s tim rešavate se nekih besmislenih operacija, nekih aktivnosti koje ste možda godinama trpeli i koje su vam cedile resurse. Sve ovo vam je bila priča o finansijskom kontrolingu na jedan drugačiji način. Iz ovoga vidite da to malo liči na računovodstvo, ali nije. Za razliku od redovnog računovodstva, koje mnogi privrednici doživljavaju kao računovodstvo za državu, za APR, za poresku, za banku, ovo je totalno druga priča. Ovo je računovodstvo za menadžere. Računovodstvo koje pomaže menadžerima da bolje i lakše vode firmu i donose odluke i bolje i pametnije. Da naprave sistem koji traje. Finansijski kontroling nije luksuz. To je alat i potreba svih preduzeća koje žele da se bolje organizuju, skaliraju biznis, prodaju biznis, prenesu ga spokojno na sledeću generaciju. Kada se ovako poslože finansije i ovako vodi firma, stvari idu mnogo brže. Ne vrtite više pedale na najmanjem broju obrtaja, trošeći energiju dok vas konkurenti pretiču, već imate automatik menjač koji brzo prebacuje u veće brzine i u nove pobede.